extrema. Si lua, bre, hoćeš da nas pobiješ. Da se nisi do sad navikao na to. A ti si političar, pandur, vojnik, plaćenik, a? Biznismen. Pa moraš malo i da drži udara. Sad bar igramo na mom terenu. Nikad ti nećeš igrati na svom terenu. Rekao sam da nije na prodaju, pogotovo ne tebi. Ja računam na tebe. Da ćeš da budeš tu za Sofiju Luku ako se meni nešto desi. Da ću da budem pičkica. Nenad je izgleda upao u neki problem. Ćeš da budeš diler, bre? Mafijaš, a? Krenuli su ka bugarskoj granici. Ja sam Kiril. Maraš. U stvari, Nenad. Mali se napalio, razumeš? Neće više bude ono mali Maraš, brate. I can't find him anywhere. He's just gone. Ajde, bre! Te ovukovi koje doneseš ne tiču se samo tebe, one se tiču svih nas. Gde mi je, brate? Čozore. Maraš, osjeti Maraš. Ti to ubio da. Da me gledate, bre! Dole celo jebeno selo, nas je trojica. Imamo ono, tri utoke i 15 metkova u vrglav. Treba nam plan. Treba nam oružje. Ovo je do jaja. Da, vaše svetlosti, ima li puškata za ova zoljata, kako se kaže? Šali se on. Ako se on ne vrati živ. Meni je sve jedno da li ću te ubiti ili ne. Brate, damo po 20 vrića da iskiramo s kurca, a? Petar je u problemu. Moramo da mu pomogu. Ti znaš gdje sad? Mi ne postojimo. Mi smo duhovni. Šteta što ovo neko nije snimao. Kad budem pričao, nikome neće verovati.